jedan od benefita, osim tog košarkaškog znanja i rezultata, bila su i putovanja za Fuenlabradu i čuveni prelazak preko Ciriškog aerodroma. A jeste, taj Ciriški aerodrom smo upoznali uzduži popreko, jer smo provodili po 4-5 sati na tom aerodromu, jer se putovalo svaki utorak i vraćali smo se petkom, a utorak posle nekog tog treninga i onda kad dođemo tamo čekali smo, ako idemo za Madrid, za Fuenlabradu, po nekom, ne znam koliko uveče smo imali neki kasni avion koji je išao za Madrid. A jeste, meni je u tom momentu to bilo interesantno i zanimljivo i to gledao sam sa neke pozitivne strane, jer nije se imalo prilike da se ide po Evropi i da razgledamo, jer smo bili pod embargom. A čak je moglo i da se kupuje nešto tamo pa da se donosi u Beograd, s obzirom na krizu i sankcije. Pa jeste, ali nismo imali mi te mogućnosti i toliko para da smo nešto, ali tu je bilo nekih onako zanimljivih stvari. Jednom ja nisam ni odlazio na... Da li sam bio povređen i onda su... Oni su... Ja sam naručio neki auspuh i onda su mi donosili Stragarac, Dragutinović i Lončar su mi doneli, ali onaj auspuh nakon u celoj dužini za Alfa Romeo, tada koji sam kupio od Koprivice, koji je trošio više ulja nego benzina. Ali bilo je, ali sad iz... To je moralo u avion da uđe, jel tako? Pa jeste, dole morali su da stave ono i onda su mi svašta rekli i ono što su morali to, ali... Ili košulje i džins za Bogdana Diklića, recimo. Pa bilo je, da, raznih tih situacija, ali to je uvek bilo na skromnom nivou, ne kao danas, stvarno mnogo bolje živi i drugačije, ali tad je to bilo mnogo interesantno. Taj vaš odnos koji je građen, eto, od te 92. titule Partizana, kako vama sad iz ove perspektive deluje taj odnos, jer ste s njim bukvalno svuda bili? Pamtite neko dranje njegovo? Pa, bilo ih je milion. Na ivici ono da se, ajde da kažem, pod navodnicima pobijemo, ali ja to gledam sa jedne pozitivne strane, sad je smešno i kad spominjemo to, ali trebalo nam je to da bude na takav način da bi bili ono što jesmo. Čak i kada dobijete lakat u rebro od strane Želje. Pa dobro, nije to bilo u ruku kada me udario prva neka utakmica protiv CSKA u Moskvi, gde je on voleo to on 5 na 5 kad se igra, da zameni nekog beka pa da pokaže malo prstinu. A ja sam mu to nešto vratio par meseci kasnije u Atini, gde kad je on to krenuo isto na taj način, pa sam ušao njega pa malo izbio vazduh. Pa je bilo ono, svi igrači su bili u šoku šta sam uradio. Ali on je to prepoznavao, tako da je bilo sve okej. 30 godina kasnije Željko je ponovo u Partizanu. Kako vam se čini sve to sad? Pa mislim da, posle te pauze koje je on pravio, mislim da je ovo Partizan bio jedino mesto koje će njega da motiviše. Jer on posle 9 titula, šta njega više može motiviše? Niti Real, niti Barcelona, Panathinaikos, gde je bio sve o svoj. I meni je bio to neki normalan, kad sažmem sada, bio normalan sled događaja da dođe tu i da bude on motivisan da u nekom periodu od sada, 3 godine i koliko će on tu da bude, da se napravi pravi tim, pravi sistem i da prenese on celokupno svoje iskustvo u Partizan i da dignu Partizan opet na noge. A samim njegovim dolaskom u Srbiju porasla i gledanost, i interesantnost košarke. I ovo samo može bude pozitivna stvar i za mlade igrače koji dolaze u Partizan, a i sve ostale igrače koji se bave košarkom da vide vrhunskog trenera u Srbiji. Mislim da je to odlična stvar što se desila. Za vaš dolazak u Partizan je značajna još jedna osoba.
A Sale Đorđević koji zajedno sa Nebojšom Ilićem tada služio vojsku u Novom Sadu i ostavljali su svoju civilku kod nas u stanu i trenirali sa NAP-om. I onda me on jednom ili dva put odveo na trening Partizana koji je za mene tada bio NBA tim. To kako mi to izgledalo kad vas Sale Đorđević... Pa kažem, kao NBA tim... Nije to bilo. Bio je veliki respekt, ne toliko strah, ali veliki, veliki respekt. Gde sam sljedeće godine i došao kada je Željko preuzeo tim. Apat, Prigrevica, Apati, Novi Sad i onda konačno mislim taj Beograd gdje je sad već mnogo ozbiljnije. Pa mnogo brzo se izdešavalo u 4 godine od Prigrevice do Beograda. Pa šta je tad bilo u glavi jednom mladom košarkašu? Druženje i igra. Ja nisam ni tada, ni kad sam došao u Partizan, moju prvu godinu nisam razmišljao na ozbiljnijem nivou. Onda znam, po Beogradu izlazili smo tada Knez kod Patrijaršije, tamo smo provodili vreme, tada Ivo Nakić, Sale Đorđević su tamo bitisali dosta često i onda su i nas pozivali da dođemo van treninga druženje. Pa jeste, da. I oni su, Ivo Nakić je usadio neke te druge, taj drugi deo formiranja nas kao mladih. Gde da izlazimo, šta da pijemo, kako da se ponašamo uopšte u društvu. Kako je to sad konkretno izgledalo? Gde si izlazio? U tom pravcu, ali nama je bilo na prvom mjestu druženje i trening. Ok, i trening. I ta prva godina je takva je bila. Mnogi, sada iz ovog ugla, kada gledamo na te godine, ja to nisam shvatio ozbiljno uopšte. Ni u tog, stvarno nije bilo tako. Tek posle tog osvajanja Kupa šampiona sam počeo mnogo više da treniram i da razmišljam ozbiljnije o košarci. Jer tada smo, sama ta godina bila je specifična, ono, bajkovita, sada kad gledam iz ovog ugla, ali... A stvarno i jeste tako, mlad tim, 22 godine prosek, treniramo, igramo, izlazimo, družimo se i osvojimo na kraju. I na način na koji smo osvojili, putujući po Evropi, bili domaćini u Fuenla Labradi. Pričat ćemo o tome. Volio bih samo da vas vratim novo na Nakić i Đorđević, Beograd. Koji su tu postulati bili ponašanja izlazaka, gde se izlazilo, koji su kodeksi ponašanja bili pa dosta... van treninga, šta su, na čemu se, kako izgledalo to druženje? Danas klinici su mnogo asocijalni. Tada stari drugari, prijatelji, oni su nas vodili da dolazimo na mesta tipa Hua Hua Splavi i ta neka mesta koja smo tada, koja su bila u trendu da izlazimo, dolazili smo tamo. I oni su nas povlačili sa sobom, da se družimo sa njima, da slušamo određenu vrstu muzike. Tada je Jay bio ono, mnogo popularan, pored te neke strane muzike koju sam spominjao prethodno. Tako da, jer je bilo mnogo teško vreme tada, jer rat je buktio, kretao je, zemlja se razbila. I to je bilo mnogo bitno da budemo zajedno, onako familijarno, da smo tu u krugu, da treniramo, da izađemo zajedno. Mogu da kažem da nisam mnogo to osjetio na taj negativan način. Imao sam tu sreću da mi je prošlo u treningu i druženju u tom delu, ali osjetila se težina situacije da se nije imalo para, nije imalo mogućnosti i da je bila velika tenzija okolo.